Dobro jutro, Raja, 6 sati ujutru, 6 ujutru, peku se jaja za doručak. Ja sam jaja jedim. Jaja su vam jako zdrava. Jajašca, jajašca. Sad ćete vi biti jašca. Samo makap. Jedu se jaja ujutru 6 sati jutro. Gladan čovjek staš, ali je. Mora da jede bre, mora bre da jede. Gle jajaca, troje jajaca. Sam dok se to dobro zagrije. Jajaca ujutro za doručak, prava. Je li ovo dobro? Jes, ja mislim da je dobro to zagrijano. Nije ja, trebalo još malo, ali dobro je. Da se uzmem ako pibera. Da se uzmem sol. Tonke, tonke s kičem. Pa ću vam poslije sad toga parmezan čistiti. Parmezan čist. Dobre će još sa ili. Brava, brava. Ja vam rekao da je to gotovo, a? Nije još malo, nek još malo. Jaj za doručak. 6 ujutru, to je gotovo. 6 ujutru, ljudi. Tako. Sad se uzme ovaj parmezan čist ovako. To. Pa ću onda uzmem i manjeđe. Ah, to vam ke radi lakapa. Treba kup drugu manjeđu. Sveć mama je sličili se u svaku.
Čili su stonke. To car. Sa sto fino, razmeniš pa sjeti, pozdrav.